Dobrodošli u Stanine recepte. Ja sam danas pravila ovaj kolač sa jagodom, pa ću vam pokazati način na koji sam ga ja napravila. Od sastojaka su mi potrebna 3 jaja. Onda koristit ću ovu čašicu od kiselog mleka kao meru, 1,5 ta čašica šećera, 3 čaše brašna, 1,5 ulja, 1 kiselo mleko, a tačne mere ću napisati ispod videa u gramima, 1 prašak za pecivo, 1 vanilin šećer i 600 grama očišćenih jagoda. Pa krećem sa pripremom. Jagode sam očistila, oprala, sitnije ću ostaviti cele, krupnije ću iseckati. Jagode sam iseckala, ostavit ću ih sa strane i sada mutim jaja. Jaja su dobro umućena i sada dodajem ostale sastojke. Evo ovako ovo izgleda ove gustine. Sada ću uključiti revno na 200 stepeni da se greje. Ovdje sam pripremila pleh, neću ga podmazati jer u smesi ima dovoljno ulja i neće se zalepiti, ne podmazujem znači. Stavljam direktno. Sad ovo ide na pečenje na 200 stepeni. Evo, kolač se pekao 30 minuta na 200 stepeni. Ja ću ga ostaviti da se on potpuno ohladi i onda ću ga posuti šećerom u prahu. Evo on ovako izgleda na preseku. Mekan je, mirisan. Predivan je. Eto, to je bilo to od mene za danas. A mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!